programa, kako smo i najavili na samom početku, digitalizacija postupka i masovno sprovođenje ozakonjenja nelegalnih objekata, uvođenje sistema e-prostor za izradu prostornih i urbanističkih planova i pojednostavljenje procedure postavljanja baznih stanica mobilne telefonije, tri su ključna prioriteta koje će Savez za imovinu i investicije NALED-a nominovati u novoj vladi Srbije za rešavanje u naredne dve godine. Putem Vajbera uključujemo u jutarnji program RTV-a šeficu jedinice za imovinu i investicije u NALED-u, gospođu Jasminu Radovanović. Dobro jutro vam želimo. Dobro jutro, nadam se da se čujemo. Čujemo se, odlično. Gospođo Radovanović, dobro jutro. Evo, od ekipe jutarnjeg programa, evo, u najavi smo pomenuli šta je sve to u planu i tri ključna prioriteta koja će se sprovoditi u naredne dve godine. Tako je, hvala na pozivu. Nedavno održana sednica, svečana sednica Saveza za imovinu i investicije, gde smo predstavili naše novo predsjedništvo, ali gde su članovi imali prilike da izaberu i tri najvažnije prioriteta kojima će se Savez baviti u narednom periodu. Kao što ste naveli, jedan od prvih prioriteta je digitalizacija postupka i sprovođenje masovne legalizacije nelegalnih objekata, gde su mi dali neke predloge još prošle godine u sivoj knjizi NALED-a. 2020. smo uradili detaljnu analizu vezano za status ozakonjenja u Srbiji, tako da smo na osnovu toga, da kažem, i predložili ovu takozvanu masovnu legalizaciju. Drugi prioritet je, kao što ste rekli, e-prostor. To je digitalizacija postupka izrade urbanističko-planske dokumentacije. Veoma jedan kompleksan postupak koji zahteva saradnju više nadležnih organa, pre svega Ministarstva građevinarstva, Republičkog geodetskog zavoda, nadležnih organa, lokalnih samouprava, dakle, gde se na jedan digitalni način razmenjuju informacije i znatno brže se izrađuju urbanističko-planska dokumenta. Ono što je jako važno za građane i privredu, da će se omogućiti i transparentnost informacija, da blagovremeno, dakle, znači, nekada krene već da se radi neki objekat i da se iskopava, da iskopavaju temelji, već u samom trenutku planiranja građani i privrede će imati mogućnost da učestvuju u izradi urbanističko-planske dokumentacije. Proces je jako kompleksan i zahteva, da kažem, da se usvoji prvo jedan koncept planiranja te urbanističko-planskog procesa, a tek nakon toga sprovođenje i prvih faza uvođenja ove digitalizacije. I kao treći prioritet pomenuli ste pojednostavljenje postupaka za postavljanje baznih stanica mobilne telefonije. Mi svi, da kažem, u poslednje vreme, naročito posle korone, smo toliko orijentisani na internet, rad od kuće, na dobar signal i dobru mrežu. Jako je važno da postupci za postavljanje baznih stanica budu unificirani, jednobrazni u svim lokalnim samoupravama, u svim planskim dokumentima. Dakle, mobilni operateri suočavaju se sa različitim zahtevima na lokalnom nivou i to je ono gde NALED i radio analizu da prepozna koji su problemi i da predloži rešenja kako da se ovi postupci pojednostave. Mi smo za sva tri prioriteta išli i ka inicijativama ka vladi i očekujemo da intenziviramo aktivnosti u narednom periodu. Među prioritetima koji su članovi Saveza izabrali jesu i ukidanje konverzije uz naknadu koja je zarobila 5000 hektara zemljišta, je li tako? Tako je. Jedan od ključnih prioriteta, da kažem, do sada je bio ukidanje naknade za konverziju. On, da kažem, nije ni malo manje važan u odnosu na prethodne tri. Možda iz razloga zato što je već država nekako i prepoznala važnost ukidanja naknade za konverziju, jer je nedavno informirana radna grupa ispred Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, koja će raditi na izmenama zakona koji reguliše konverziju uz naknadu u pravcu ukidanja te naknade. NALED je takođe ovde uradio jedno obimno istraživanje, pre svega da vidimo da li je došlo do sprovodivosti ovog zakona u prethodnih deceniju kada je on donet. Utvrdili smo da je pre svega postupak jako kompleksan, da privredi je potrebno preko godinu dana da prikupi celokupnu dokumentaciju, a s druge strane privreda ističe da nameće se jako visoka naknada u visini tržišne vrednosti nepokretnosti, gde se oni osjećaju da duplo plaćaju nešto što su već stekli tokom privatizacije, stečaja, izvršenja i drugim postupcima,
I ono što nam ukazuje da nekako ovaj zakon nije ispunio ova očekivanja, kada pogledamo i zemlje u regionu kao što su Slovenija i Hrvatska, institut naknade za konverziju je ukinut. Pretvaranje iz prava korišćenja u pravo svojine je jedan, da kažem, proces koji prati prosto prelazak iz onog socijalističkog uređenja u kapitalističkog, kada su svi imali pravo korišćenja na zemljištu. Građanima i još određenim kategorijama lice omogućena besplatna konverzija, velikom delu privrede nije. NALED je izašla sa inicijativom, pre svega zato što privreda ima spremne velike projekte, ona trenutno nema mogućnost građenja na ovom zemljištu i prema nekim istraživanjima je država za prethodni deceniju prihodovala nešto više od 7 miliona evra, dok privreda ima spremne projekte pojedinačne samo oko 10 miliona evra, gde se očekuje zapošljavanje od 50 do 70 novih radnika. Tako da je ovo svakako ne samo jedan doprinos podsticanju građevinskoj industriji, već prosto i nekim novim investicijama. Tako je, za njih uvek ima prostora. Gospođo Radovanović, važno je da napomenemo da je i među ključnim rezultatima Saveza takođe doprinos uspostavljanju elektronskih sistema. Jedan od njih je e-aukcija, u okviru koje je 2021. organizovano gotovo preko 14.000 licitacija za prodaju imovine u postupcima. Koliko je i to značajno građanima, svakako s obzirom na to da, eto, pomenuli smo mnogo od perioda korone, smo orijentisani ka elektronskim sredstvima komunikacije što se tiče apsolutno svakog sektora? Tako je, elektronske aukcije su prve krenule, da kažem, u postupcima izvršenja i naplate potraživanja u izvršnom postupku. NALED je bio član radne grupe kada su se radile poslednje izmene zakona o izvršenju i obezbeđenju i mi smo nekako zagovarali da se uvedu elektronske aukcije, pre svega kako bi se omogućilo postizanje najbolje cene prodaje pokretne i nepokretne imovine u izvršnom postupku, kako bi se omogućilo fair nadmetanje. Kada imate neposrednu javnu prodaju, ona je do sada bila, da kažem, orijentisana na jedan uži krug lica. Samim tim ni cena nije mogla da bude, da kažem, postignuta na najbolji mogući način. Mi smo prošle godine uradili istraživanja da vidimo posle godinu dana od primene ovog novog portala Ministarstva pravde kakvi su efekti i možemo da kažemo da su oni jako zadovoljavajući. Pristup je omogućen elektronskoj platformi i svim građanima, privredi, a ovaj model e-aukcije je nešto što bi moglo značajno da ubrza i druge postupke prinudne naplate, kao što je prinudna naplata u stečaju, kao što je prinudna naplata poreza. Takođe, mi sada hoćemo da unesemo i novi predlog u sivoj knjizi, elektronske aukcije za vansudsku prodaju založenih stvari. Dakle, digitalni postupci omogućuju jedan efikasni rad, umrežavanje i nadležnih organa i privrede, ali i smanjenje, da kažem, nekih zloupotreba koje su bile uočene u praksi. Da, sigurno će pomoći u tome, a gospođa Radovanović, na satelitskom snimku Republičkog geodetskog zavoda evidentirano je više od 2,5 miliona nelegalnih objekata. Kako će lokalne samouprave u Srbiji rešavati ovo pitanje legalizacije? Na satelitskom snimku Republičkog geodetskog zavoda mi procenjujemo da je evidentirano oko 2,5 miliona objekata. Ja mislim da je prema podacima RGZ oko 5 miliona usnimljeno objekata koji nisu evidentirani u katastru. E sada mi ne polazimo od toga da su svi nelegalni, ali ako računamo da je pola od njih izgrađeno bez dozvole, možemo da kažemo da je to jako veliki broj objekata nelegalne gradnje. Prema podacima do kojih smo mi došli tokom istraživanja, možemo da kažemo da se prosečan broj rešenih predmeta u godini oko 300 predmeta. Samo na jednog zaposlenog je raspoređeno oko 1100 predmeta. Dakle, tempo rešavanja predmeta je jako spor. Mi smo istakli više puta i kada smo uputili ovu inicijativu ka vladi da je potrebno decenije da se reše svi predmeti ozakonjenja. Nedavno je doneta i koja je proglasila, da kažem, neustavnim odredbe poslednjih izmena zakona o zakonjenju, gde praktično ne vezujemo se više za taj rok od 2023. ali to svakako ne elaborira državu da
reši problem nelegalne gradnje, koji je po našem nekom mišljenju može da se sprovede kroz jednu masovnu legalizaciju, pre svega i digitalizaciju samog postupka, dakle umrežavanje svih organa i građana koji podnose zahteve. Postupak bi bilo potrebno centralizovati, da se podigne sa jednog lokalnog nivoa, da se formira telo koje će nadgledati sprovođenje masovne legalizacije, koja bi podrazumevala i kategorizaciju predmeta. Da li bi se ta kategorizacija odnosila u zavisnosti od gabarita objekta ili da li je sam objekat izgrađen na sopstvenom zemljištu ili na državnom zemljištu ili na tuđem zemljištu, to je sad nešto što treba da proceni i zakonodavac kada bude radio izmene zakona o ozakonjenju. Svakako treba preispitati rokove. Veliki su problemi saglasnosti imaoca javnih ovlašćenja ukoliko se objekti nalaze u nekim zaštićenim zonama. Dešavalo se da oni dosta kasno odgovaraju na upite lokalnih samouprava. Možda treba razmisliti o uvođenju ćutanja uprave, dakle ako se ne dobije odgovor ili saglasnost da se smatra da je imaoc potvrdio da je moguća gradnja na određenoj teritoriji. Svakako treba preispitati i naknade, možda uvesti plaćanje na rate. Ovo su sve jedni od metoda koje su mi predvideli u sivoj knjizi. Imamo posebnu preporuku koja se tiče pojednostavljenja postupka ozakonjenja kroz masovnu legalizaciju, a ovo po glasovima i članove je prvi prioritet našeg Saveza za imovine investicije. I što se NALED-a svakako tiče, koji je dalji put i koji je zadatak, evo građane smo i na ovaj način upoznali još jednom sa masovnom legalizacijom koja treba da bude prioritet. Na NALED-u je da stoji za svoje inicijative. Ovakvi nastupi su jako važni, da podsjetimo državu. Međutim, predsjednici države su više puta već i najavili u medijima da postoji plan za izmenu ovog zakona o zakonjenju. Jasno je da će i država ići u pravcu masovne legalizacije. Vidjet ćemo sad na osnovu kojih modela. NALED je tu raspoložen svakako da bude deo radne grupe za izmene zakona o zakonjenju. Ono što je bitno da treba napraviti jedan hodogram aktivnosti i projektovanog postupka o zakonjenja, gde svakako je potrebno uključiti sve nadležne organe i Ministarstvo građevinarstva i Republički geodetski zavod, imaoci javnih ovlašćenja i druge, da kažem, relevantne učesnike. Svakako lokalne samouprave su nezaobilazne s obzirom da imaju baze podataka koliko je nelegalne gradnje na njihovim teritorijama. Naravno, ne treba zaboraviti da problem nije rešen samo ako se završe postojeći predmeti, već nekako treba naći rešenje kako da se stane na put buduće nelegalne gradnje. Gospođo Radovanović, hvala vam puno što ste gostovali u našem jutarnjem programu i što smo pričali o ovako važnoj temi obavezne masovne legalizacije. Bila je to Jasmina Radovanović.